Ovaj program sadrži plasiranje robe. Poštovani gledalci Arene Sportu, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Danas smo odlučili da Beograd zamenimo Novim Sadom. Nije slučajno što smo ovde došli jer za sagovornika imamo bivšeg košarkaškog reprezentativca Jugoslavije koji je sa nacionalnim timom osvajao medalje na najvećim svetskim takmičenjima. Njegova karijera bila je izuzetno bogata i u klubskoj karijeri bio je prvak Evrope i to dva puta. Možda već pogađate, reč je o Željku Rebrači, on nas čeka ispred hale Spensa, idemo tamo i sa njim pravimo, verujem, jednu zanimljivu priču. Kao po dogovoru, stižemo ispred hale Spensa, gde nas Željko već čeka. Željko, dobar dan, nadam se da ne čekaš dugo. Ne, ne čekam se. Dobro, prijatna atmosfera, ovo sunce se onako kroz oblake javlja. Jeste, malo vetra, ali... Da, okay. Lepši je dan nego juče, svakako. Jeste, sad da. Nema kišta. Nismo se slučajno ovde našli, tvoj najnoviji zadatak jeste od pre nekoliko meseci. Sada si u košarkaškom klubu Vojvodina. Šta smo rekli, predsednik? Predsednik, jeste. Vi posta, kažu, ti direktor, postavljaš direktor. Kažem, direktor, ja kažem predsednik, predsednik postavlja direktor. Ne, malo, ajde, zezamo se, ali ja ne gledam to sad na tu funkciju kao tako, gledam sebe kao neku kariku ovde, da spojim ljude i da vratimo košarku u Novi Sad, jer Novi Sad, pola miliona stanovnika, zaslužuje košarku na mnogo više nivou, a i Vojvodinu da bude jedna kapa, jedna krovna ekipa u Novom Sadu, a i ajde i okolini ovde kao pokrajina. Tako da želimo da napravimo nešto drugačije, nešto novo i da idemo napred. Kako se otvorila uopšte ta opcija? Je li bilo dugih pregovora? Pa nije, nego ja sam ajde bio tu zadnjih 7-8 meseci, onda malo sam i sa gradom i sa ajde sa svima, sa ljudima koji su jednim delom ljudi koji su bili unutra sa Mićom, Radanović. I onda smo tu razgovarali, onda s gradom, malo sa Milošem, pošto je grad veliki i najveći sponsor. I onda smo pričali i ja sam dao tu neku svoju ideju, neku viziju Vojvodine, da se napravi jedan petogodišnji plan i da to iz baze, dole iz temelja, da podignemo gore i da radimo. Da ne bude to preko noći, a i ne može da bude preko noći. I da vratimo na pravi način košarku, da, jer mnogo dobrih, talentovane dece, kvalitetne dece ima ovde i smatramo da malo prebacimo težište iz Beograda i u Novi Sad. Smatramo da Novi Sad uvek imao odlične košarkaše i cela Vojvodina. Ajde, kažem, Bodiroga i ja, ajde, potičemo iz Vojvodine. Tako da želimo to da vratimo, a Novosađani mnogo vole košarku i smatram da zaslužuju jednu odlično Vojvodina. Šta te sačekalo? Kakva je Vojvodina organizaciono? Je li ima mnogo problema, verujem da... Pa bilo je dosta tako problema, ali ajde, ja ne bih želeo da se vraćam na taj neki period. Postoje tu neki dugovi, nešto, napravili smo neke reprograme, pokušavamo sad to da... Pokušavamo sad to da vraćamo, da tražimo nove sponzore, gledamo da pošaljemo novu sliku Vojvodine, jer nije baš bila sjajna u tom delu, jer ta nova slika će i privući i nove sponzore. Ali smatram da smo dosta stvari u zadnja 3-4 meseca uradili. Evo, pre neki dan imali smo tu utakmicu sa Bursom koja je bila humanitarna u čast i u sećanje Stevana Jelovca koji je rano preminuo. Mala sala Spensa bila je prepuna. Napravili smo malo neke detalje u maloj sali. Promenili izgled, ali eto, to nam je neki pravac. Promenili smo i logo, sad sa plavom zvezdom i tako. Šta je cilj za tih 5 godina? Rekao si mi da imate petogodišnji plan. Pa jeste, neki cilj je pokušaj ulaska u ABA 1. Takmičenje da igramo Evropski kup. To je nešto što bi želeli. Ali želja nam je isto da radimo mnogo i sa klincima, da izbacimo neke nove klince, vidu da li ka NBA-u ili gde već, jer vidimo da i kroz reprezentaciju da nam fali vrhunskih igrača i moramo da radimo u toj bazi. Napravili smo i saradnju i sa Sedom Krnđalićem koji je dugi niz godina bio kondicioni reprezentacije, kasnije i u Partizanu.
i njegovo iskustvo da prenesem ovde i da se pripremim u tom pravcu, profesora Dragana, doktora Dragana Mirkova isto, da napravimo te neke elektronske kartone, da sredimo, da imamo jedan trasiran put za jednog mladog klinca koji će iz mlađih selekcija do prvog tima, kasnije da vidimo za reprezentaciju ili svi imaju, svi sanjaju velike snove, a to je, ajde sad u ovom momentu NBA, svi bi želeli da budu neki novi Jokići ili Bogdanovići. Lightning Roulette u Lopu. Fantastična kazino zabava je počela. Pokreni jednu od najpopularnijih igara na svijetu. Zaigraj Lightning Roulette i uvećaj dobitak za čak 500 puta. Uz Lop kladionice uvijek možeš više. Voda je ljubav, voda je život. Uživajte u životu uz Sika hidroizolaciju. Kao profesionalni majstor uvek želim posao da uradim na najbolji način. Zato, za sigurnu zaštitu domova, od podruma do krova, uvek biram Sika rešenja za hidroizolaciju. Sika, gradimo poverenje. Betole.com. Igraš da dobiješ. U rukometu povrede zglobova i mišića su česte. Imam povredu kolena. Uturljam kurkuma cream cold kremu na bolno mesto. Pružam i osjećaj hlađanja i trenutno olakšanje jer umanjuje bol i otok. Preporučujem je i vama. Hladna krema da bolova nema. A šta je jednog klinca Željka Rebraču dočekalo kada je stigao u Novi Sad sa svojih 18 godina? 16. Sa 16 još i ranije. To je bilo 88. I nisi došao u Vojvodinu? Ne, došao sam u NAP, Naftagas Promet tadašnji. Oni su igrali tad prvu B ligu Zapad, one stare Jugoslavije. Ovde baš preko puta sam i stanovao, ovde smo trenirali. Pa meni je to bilo iz prigrivice kad dođeš, kao da sam došao u Njujork. Ali novo iskustvo, želeo sam da radim, da se dokažem. Pomerio sam se iz prigrivice u tada veliki grad. Ta putovanja, druženja su meni bila mnogo interesantna, mnogo se treniralo na Spensu. I stvarno prelepe uspomene imam i sećanja. Mnogo emotivno, ono, sada, posle, ajde, koliko već, 34 godine ili 31, kako sam otišao 91. u Partizan. A kako se dogodilo da odeš u Partizan? Ko te gde video? Pa Sale Đorđević i Nebojša Ilić su bili ovde u vojsci, onda su trenirali sa nama, kad imaju slobodno, a ostavljali su svoju civilku kod nas u stanu. I onda je, ajde, Sale, što bi na treningu video me, pa me na... A nije mogao Nebojša na Kvarnu zvezdu za to da je? Pa nije, ajde, bio je Partizan taj koji ja i moje srce išlo ka Partizanu. Jasno, da, simpatije, i onda sam otišao na par treninga pre toga, tad i Dule vodio. I bio sam interesantan, ajde, imao sam nekog potencijala, tako da sam posle te 91. kada je Željko došao i u Partizan. I sa Željkom osvojio i prvu titulu prvaka Evrope. Kasnije sa njim sarađivo, pričat ćemo i o tome, i tamo ste osvojili jednu u Panathinaikosu. Kako je, opet, jedan mladi Željko Rebrača gledao na tu šampionsku sezonu? Pa meni to sve bila igra. Eto, onako, kroz... Ovako sad, kad sa ove pozicije gledam, ja to nisam gledao profesionalno i sad sa onim očima da sad sebe analiziram na taj neki profesionalni košarkaški način. Meni to bilo lepo, putovalo se, ono, Cirih, pa iz Ciriha, Madrid, Fuenla Brada, sve te evropske gradove koje smo obilazi, pa onda izlazimo uveče, zezamo se. Ovo i treniralo se po 6 do 8 sati dnevno. Ta titula je meni dala mi to da shvatim košarku mnogo ozbiljnije i da krenem još jače, da treniram još ozbiljnije, jer su posle te titule mnogo više su se interesovali za mene kao igrača i dalo mi je još više energije da radim ozbiljnije. Mada je tad posle nastupila i embargo i onda do 95. nismo mogli da izađu. I kad su se otvorila vrata, tvoj put je bio za Trevizu. Pa jeste, 95. je bilo to evropsko, ono koje smo osvojili. Tad su bili pregovori sa Benettonom i Maurizio Geraldini, koji je jedan od najboljih menadžera možda sad trenutno u svetu. Je to prepoznao moj talent, mada ja nisam možda bio u tom momentu na nivou Benettona, pošto u Benettu tada i Kukoč, Naumovski, De Negro, ko je sve tu igrao, ali on je želeo da me dovede i mislim da sam opravdao
to što sam došao tamo, jer druge godine već smo osvojili prvenstvo. Tada je prve dve godine bio Mike D'Antoni kao trener. A onda? Pa onda dve godine Željko ponovo. Pošto dve godine Željko u Partizanu, dve godine u Benetonu i onda dve godine u Panathinaikosu plus reprezentacija. U Atini dve godine Panathinaikos, opet titula evropskog prvaka. Tu si već imao značajniju ulogu nego u Partizanu. Pa naravno, da. Ono, posle svih onih godina od 95. do 98. sve što smo osvojili s reprezentacijom, tu sam daleko ozbiljniju košarku igrao. A 98. prvenstvo sveta. Da, ono, okupili smo se, Željko je povukao mene iz Benetona. Vi ste zajedno otišli? Da, tamo je već Bodiroga, već je bio tamo, i onda napravili smo jednu stvarno vrhunsku ekipu i dokazali da jeste vrhunska, jer smo te godine osvojili kup šampiona protiv Maccabi. I bio sam MVP, ajde, ako je to. Važno je, kako nije. Jel Bodiroga s pravom nosi taj nadimak Beli Magic? Pa jeste, on je stvarno poseban igrač, posebna inteligencija na terenu, on nema tu fiziku, ono što se kaže, ali njegov talenat i njegova kontrola lopte, njegova vizija terena, inteligencija, stvarno, mislim da je to milion puta pokazao, ne samo, ajde sad, i kroz reprezentaciju, kroz timove koje ima igrao, i onda on je 96, isto kako igrao protiv Dream Teama, stvarno je jedan poseban čovjek i poseban igrač. A Toni Kukoč? Pa Toni Kukoč jeste na možda jedan od najboljih Evropljana koji su igrali, ajde, pored, ajde. Ajde, razna su mišljenja, da li Novicki, da li sada, da li Dražen, da li meni. Kukoč je stvarno bio nešto posebno, jer to je pokazao u Chicagu dok je igrao. I smatram da u bilo kom drugom klubu bio bi možda još više vidljiviji, ali i tamo se nevjerovatno dokazao sa Michaelom kad je igrao. Bio je, mislim, jedna godina najbolji šesti igrač. Sve pokušam da odemo do kola, uvijek mi daš neki šlagvort. Sa protiv Jordana si igrao? Jesam, u njegov povratak, da. Te 2001. u Washington. U Washington. Da, onda i neka mislim da je ta prijateljska prvo što je pre prvenstva, da smo igrali protiv njih, a i kasnije u prvenstvu. Da, jeste, ono, bilo je stvarno nešto posebno. On stvarno šalje neku posebnu energiju. Čovjek, ono, staneš pred njega, tek tada vidiš koju on harizmu ima, koju snagu i koju energiju on šalje iz sebe. Totalno nešto posebno. Jesi uspio da ga blokiraš? Pa, u toj jednoj utekmici jesam na nekom šutu, pa me bilo ono, ali ako zakončio sam loptu, bilo mi glupo. Da, nisam ni očekivao to, mislim, nisam ni razmišljao o tome, niti sad, ono nešto da se hvalim s tim, ali ono, bilo nešto, da li slučajno ili ne, ali znaš ono kad te sramota, ono što si nešto kao... Zaustavio sam velikog majka. Pa da, ali stvarno ne želim o tome, on je stvarno nešto nevjerovatno i za mene najbolji sportista sa svih vremena, govoreći o svim sportovima, ali u košarci da ne pričam. Znači, nije uporediv uopšte. Ajmo do automobila, tamo ćemo i o reprezentaciji i dalje o klubskoj karijeri. Dobro. Lobbet.me. Igraj nove lob virtuale. Kreni u akciju, igraj svoje brojeve. Odaberi svoje boje, navijaj za svog favorita. Ne propusti dobru zabavu, igraj i osvoj. Lob. Uvijek možeš više. Betole.com. Igraš da dobiješ. Voda je lepota, voda je život. Uživajte u lepoti vode uz Zika hidroizolaciju. Kao profesionalni majstor, uvek želim posao da uradim na najbolji način. Zato, za sigurnu zaštitu domova, od podruma do krova, uvek biram Zika rešenja za hidroizolaciju. Zika, gradimo poverenje. Predstavljamo vam Urasan Forte, preparat koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Sa bioklinikinim preparatom Urasan Forte uspeo sam da za vrlo kratko vreme poboljšam zdravstveno stanje. Urasan Forte, u apotekama. Željko?
Željko, nastavljamo priču u kolima. Po dogovoru dotakli smo se Panathinaikosa i te evropske titule, a onda je došao odlazak u NBA. Jel si bio spreman za NBA? Pokazalo se igrama tamo da jesi, ali kako je uopšte došlo do toga da odeš preko bare, što se kaže? To je bila već jedna priča 98. ono posle svetskog. I 99. da idem nešto, tu je bilo pregovore i s Minnesotom i Torontom, ali nisam, ono, nije, ajde, ne samo zbog ugovora novčano, nego i što se tiče minuta, jer to je bilo drugačije vreme u NBA-u, nije kao danas, evropski igrači nisu, nije im se pridavala tolika pažnja, jer nekako smo kretali, bez obzira što sam ja sve osvojio, malte ne od nule sam kretao, tako da... Da, minusu u odnosu na... Pa jeste, i to je neki razlog bio zašto sam duže ostao u Evropi, ali na neki način nije mi žao. Osvojio sam sve u Evropi što se moglo osvojiti, probao sam i NBA, možda malo kasnije, ali da su bila ovakva vremena, možda bi bilo i drugačije, jer bi verovatno ranije otišao i na neki drugačiji način se razvio. Ali okej, to je bilo to vreme, ne možemo sad da vratimo. Šta ti tamo dočekao? Ti si... Prvi klub je bio Detroit. Jeste, Detroit, on je bio u nekoj fazi obnove. Oni prethodnu godinu su imali 32 pobjede i 50 poraza. I onda je Joe Dumars krenuo da pravi novi tim. Tu je bio i Ben Wallace, Cliff Robinson je došao, Corliss Williamson. Jedna nova ekipa koja je bila... koja je imala radnu etiku, vredna i mnogo dobri momci. I iz toga smo krenuli kasnije. Ona menjana i u drugoj godini. Došao je Rip Hamilton, tu je bio i Chauncey Billups i stvarno... Oni su i osvojili prvenstvo 2004. Ali te već prve godine, 2001. i 2002. već smo osvojili 50 pobjeda i 32 poraza. Igrao sam solidno za minutažu koju sam dobio. Bio sam i pozvan i na Rookie All-Star. Mada sam bio na istoriji Rookie, ali sam bio na 2002. u Filadelfiji. Taj jedan mesec bio sam Rookie meseca, čak sam imao nekih 19-20 poena, 11 skokova i 2-3 blokade taj mesec. Jer je nešto bio malo Ben Wallace povređen, a nešto Cliff, pa sam počinio i petorku, tako da mi je... Ajde, taj mesec bio jedan od najboljih, ali, kažem, bilo je drugačije vreme. Da sam imao više prostora, verovatno bi i više pokazao i mogao više da radim. Što si se farbao u plavu? To je teško, ja sad kad gledam sebe, kažem šta se dešavalo u mojoj glavi tada, ali nešto sam teo da proverim. Nisam izgubio neku opkladu, ne. Nego si rešio da tako... Ma ne, da, onda je tad je bilo ono vreme nešto kad sam osvajao nešto, ajde kaže da se tetoviram, tad sam i 97. tetovirao se ovde u Novom Sadu, u ovog srebrnog lektača. Pokušao sam da se poistovetim sa likom iz Stripoteke tada. I jer mi je on davo neku energiju, kaže ne može čak niko da te zaustavi, čak ni smrt, pa onda i njegov sam lik, kako je izgledao, jer je bio ekstraterestrijal, pa onda nije bio Superman, Spider-Man, svi su njih najviše gledali, a ja sam čitao te Stripoteke i romane, pa me to zaintrigirao. I onda ništa, onda sam stavio minđušu u jednu, u levu, pa u oba, pa ajde da obojim kosu, ali gledaj, kad si mladi, ne znaš šta ćeš sa tom svom energijom, onda eto tako, padaju ti te ideje i... Ali okej, radio sam mnogo i nije mi to metalo, jer znam kad sam došao 2001. video, ono, jer sam bio stvarno fizički jak, ja to uvek kažem kao dva konja, kad sam došao tamo i onda, ja sam bio tad, nije plav, nego sam bio ono pepelj srebrno, pošto je srebrni letač, onda kao srebrna kosa, kad sam ušao sa učionicu, vidim da su gledali, gledaj, ovaj dolazi iz Srbije, jak, visoko, a šta je ovo sad? Razbićeno sam. Pa ne, treći dan. Treći dan tog kampa, ono, stvarno, trenira se po 5 sati dnevno i treće jutro, ono, dolaziš 8 sati i oni puštaju onaj rep, ono, ubi u glavu, u mozak, u mali mozak. Ja ustanem i onda na maksiman onaj... I šta, pustiš ti na oči? Ne, nego uzmem onaj CD i bacim ga u kantu za smeće.
Svi su začutali, niko ništa ne priča. Posle Michael Curry, koji je bio kapiten, popodne dolazi i pita, pošto me zvali Big Z, kao, kako si, sve okej? Okay? Ja kažem, jeste, jer ti se sviđa ovdje? Rekao, sviđa mi se, sve odlično, sve super. Kakvi su momci? Rekao, sve odlično, Mike, ne razumijem zašto me pitaš. Kaže, može objasniš zašto, šta se desilo jutro? Rekao, Mike, rep u 8 ujutru, ono, umoram, znači, sve me živo boli, ti sad, znaš, ono... On kaže, a, samo iz tog razloga, pa rekao, mi Srbi nismo baš u nekim momentima baš drni, ali eto, to je razlog, nema ništa, kao, izvinjavam se ako sam nešto... Ne, sve je okej, okay, počeo da sme. A eto, to je jedan detalj. Ali eto, ta prva godina... Ne, bila je, mogu kažem, bila je odlična za mene. Mada sam priželjkivao mnogo više da igram, ali... Mislim, zasluživao sam po meni. Čak jedna utakmica je bila, falila mi 3 blokade za triple double. I znam da me u to neću da oprosim ikome. Celu četvrtu četvrtinu nisam ulazio. A mogao sam da imam tu triple double. Ali okej, okay, ajde, to je ajde, neki deo. Misliš da je trener znao i da namjerno nije to? Pa možda, ajde, kažem, sad da ne poletim previše, onda će morati da me stavlja. Ali okej, okay, ajde, ali mogu da kažem, te 3 godine su mi bile predivne. Bio je tu neki taj momenat sa tom aritmijom koju sam imao, koji me udaljio neki period, ali više na psihičkom nivou. I onda se o tome dosta pisalo i jednostavno, ajde, malo mi je poremetilo taj moj neki, ajde, neki put u NBA-u. Ali okej, okay, rešio sam taj problem, tako da... Poslije bio u Atlanti i u Clippersima. Otišao sam na 2 mjeseca, jer tada sam tradovan bio, mada Joe nije hteo da me traduje, ali me tradova zato što su doveli Rashid Wallace-a. I on je stvarno bio potreban ekipi, jedna tako petica koja može iz polja da igra, da daje trojke. I to se pokazalo dobrim i osvojili su... Jesi davao ti trojke nekada? Se sjećaš? Pa, dao sam neke, ono, nešto sam dao u Benettonu par, u Panathinaikosu, ali tako, ono, kad je kraj neki ili nešto, onda za ono, isprnije da... Ali, drugačije vreme, tada je po utakmici se šutiralo možda od 5 do 10 trojki. U NBA-u možda nešto više, ali u našim ligama Kup šampiona stvarno nije mnogo se šutiralo. Sad jedan igrač šutira. Pa, da, sad se šutira po 30-40, pa... Ubrzala se igra, manje je kontakta, drugačije se igra, svi šutiraju, nema tog fizičkog kontakta i sudije drugačije sviraju te namerne, ono, znači da su svirale kao sad, onda je bilo jedno 30 namernih. Mnogo je veća borba bila pod košem. Jeste, onda je baš bilo krvi dosta u reketu i bilo je dosta fanova i ljudi koji su gledali, voljeli su taj fight. To je bilo i u NBA-u 90-ih i 2000-ih, a i kod nas, sećam se, ne znam, u Grčku, ono, zapadnog nikos, izađem polu krva uvek, ruke, prsti sve, ono, vuku te dole, ali to je bila takva igra. Mislim, ja sam voleo sam takvu igru i to mi je odgovaralo. Ovo danas je dosta drugačije jer ima mnogo više poena, da li ljudi žele da vide više poena, ali nekako mi deluje više kao All-Star. I sad već biram koju ću utakmicu da gledam, nisam baš za svaku da je gledam, jer mi na neki način ne bude interesantno da vidim onako da prolaze kroz odbrane lagano. Tako da... Ali okej, okay, danas to klinci vole, jer Steph Curry je to promenio. Dosta, jer vidim sad klinice već kreću sa 8-9 metara da šutiraju, a ne znaju još da izbace loptu na pravi način, ne mogu ni da dobace. Ima to svoje pluseve, a i neke svoje minuse, tako. Ali okej, okay, ajde, to je neki... Dobro, neka tranzicija, revolucija, ali okej, okay, menja se NBA je postao svet, nevjerovatno poznat u celom svetu, od Južne Amerike, Kine, svih zemalja, više se gleda van Amerike nego u Americi. Ali... Jel si razmišljao da ostaneš da živiš tamo? Pa u nekom momentu da, ali ne, nije moja glava bila spremna za to u tom momentu. Trebali su mi u životu neke druge stvari da ja sazrim. I ja sam u zadnjih, kako sam presudio, zadnjih 15 godina radio dosta na sebi u nekim delovima. I taj svoj ego i sujetu da kontrolišem i da ona bude na neki način suzbijena, jer
I sad ova pozicija koju sam sad u Vojvodini, više sam sad zreo za tako nešto, jer, jer imam mnogo više iskustva. Mogu da kontrolišem te svoje stvari koje su mi ranije u karijeri bile negativne, jer mi taj ego i tvrdoglavost, sueta mi je remetila to sve. Ali, okej, okay, tu smo da radimo na sebi i da budemo najbolja verzija. Jer ja uvek to kažem, poraz, da li kroz utakmicu ili u životu, neke stvari negativne koje se dešavaju, dešavaju se s razlogom da mi sami rastemo i da budemo bolje verzije sebe. Jer kroz poraz više naučiš nego kroz pobedu. Jer ta jedna utakmica može se odluči jednom loptom, ona može biti pobeda ili poraz. Ako je pobeda, ti je nećeš toliko analizirati. Da, normalno. Kao kada je poraz. Ali dobro, imamo razne faze u životu. Ja to kažem, gledaš svet sa 20 godina, sa 25, sa 30, na različite načine. I tako i odrastaš i rastaš, ali sve je to dobro. I ne želim za ničim. Sve je bilo onako kako je trebalo da bude. Celu noć izlaziš, ujutru plaža, zezanje i dođemo popodne 5-6. Jer bilo utakmice, dobili smo Grke po 30 razlike. Poseban moment u mojoj karijeri, možda zato što se i veže za onu blokadu protiv Mihajlova, pa onda da, neki moj pečat. Mi moramo da se pozabavimo bazom klinaca. Ranije naša baza bila od 50-ak vrhunskih talenata, a sad to nije, sad je možda 20-ak. I tu ne radimo dovoljno dobro. Ja iz ovog ugla, kad se sećam s te scene, bacanje, kao, ali upa, ja zakucavam nešto i pogled i... Na neki način, u tom momentu mi je delovalo smešno. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.